Pirot dobija još jedan prostor za organizovanje dešavanja u oblasti kulture. Objavljen je javni poziv za zainteresovane potencijalne izvođače radova na izgradnji letnje pozornice Arhiv. Procenjena vrednost radova bez PDV-a je 12.780.530 dinara. Radi se o jednom objektu koji će biti površine 6x8, dakle 48 kvadratnih metara u jednom nivou. Inače, objekat je zamišljen tako što će ispod pozornice biti dve prostorije, jedna za depo, druga za prihvat izvođača, kada dođu izvođači sa strane. Takođe, na samoj pozornici predviđena je čelična konstrukcija koja će služiti za vešanje rasvete i vešanje razglasa, kao i za druge stvari koje su potrebne na bini za binsku opremu. Međutim, i naravno krovna konstrukcija. Ono što je takođe predviđeno jeste parterno uređenje ispred te bine, mislim da je behaton u pitanju, nisam siguran, dakle pokušat ćemo da ta bina bude više namenska, da mogu da se tu stave i stolice za neke književne večere ili teatar. Predviđena je i izgradnja dva toaleta na suprotnoj strani od bine ka ulici Marka Kraljevića, navodi Colić. Rok za dostavljanje ponuda je 25. novembar. Ja se zaista nadam da mi potencijalnog izvođača radova uvedemo pre nove godine, već u decembru, u posao. Nama je važno da taj posao ugovorimo ove godine, zato što je budžetiranje tog projekta predviđeno i u ovoj godini i u sledećoj godini. Colić poziva sve zainteresovane koji posluju u ovoj delatnosti da se informišu o potrebnoj dokumentaciji na portalu javnih nabavki i sajtu grada, obiđu lokaciju buduće bine i da dostave ponude.